Pa evo ja moram da kažem veliko hvala gradu Pirotu što je organizovao ovaj jedan primer koji treba da slede i ostale lokalne zajednice, spoji lokalne zajednice, privrede i akademske zajednice je jedini način da opstane ovaj deo Srbije. Nama je grad Pirot veoma značajan i kao veliki jedan studenta koji dolaze u Siromaški fakultet u Nišu, ali takođe i što se tiče privrede, jer to se ne može razdvojiti. Grad Pirot pokušava na ovaj način da to spoji i to je jedini, kao što sam rekao, način da se uspe. Ja mogu da vam kažem da svaka od kompanija ima samo jedan cilj, a to je da uzme najkvalitetnijih studenta, bilo sa Mašnog fakulteta ili sa nekog drugog fakulteta iz okruženja ili iz Beograda. Kompanija ima svoju politiku, svaka od njih. Mi samo, da kažem, slušamo njih šta je to što donosi privreda, odnosno privredni razvoj. I siguran sam da akademska zajednica grada Niša je sposobna da to prepozna.